Poglavlje 16. U veprovoj glavi. Hermiona čitave dve nedelje nije spominjala ideju da im Harry predaje odbranu od mračnih veština. Harry je napokon završio kaznenu nastavu kod profesorke Umbridge, sumnjao je da će reči koje su mu se sada urezale u nadlenicu ikada potpuno izbledeti. Ron je imao još 4 treninga kvidiča, a na poslednja dva čak niko nije vikao na njega. Svo troje su uspeli da nateraju svoje miševe da nestanu na časovima preobražavanja. Hermiona je već uznapredovala u izvođenju nestajanja mačića. Pre nego što su se dotakli te teme jedne divlje burne večere na samom kraju septembra, dok su zajedno sedeli u biblioteci proveravajući potrebne sastojke za Snape-ove napitke. "Pitala sam se," iznenada reče Hermiona, "da li si razmišljao o odbrani od mračnih veština, Harry?" "Naravno da jesam," reče Harry razdražljivo. "Nema šanse da zaboravim, zar ne? Dogod nas podučava ona rospija." "Mislila sam na moju Ronovu ideju." Ron joj upiti uznemiren preteći pogled. Ona mu se namršti. "Dobro, u redu, na moju ideju, u tome da nas ti podučavaš." Harry ne odgovori odmah. Pretvarao se da čita neku stranu u azijskim protivotrovima, pošto nije hteo da prizna šta mu se vrzmalo po glavi. Mnogo je razmišljao o tome tokom poslednjih 15 dana. Ponekad mu se to činilo kao suluda ideja, baš kao i jedne noći kada mu je Hermiona to predložila, a kad bi uhvatio sebe kako razmišlja o činima koje su mu najbolje poslužile pri raznim susretima sa mračnim stvorenjima i smrtožderima i zapravo shvatio da podsvesno planira čitava predavanja. "Pa," reče on polako kada više nije mogao da se pretvara da su mu azijski protivotrovi zanimljivi. "Da, malčice sam razmišljao o tome." "I?" upita Hermiona nestrpljivo. "Pojma nemam," reče Harry pokušavajući da dobije na vremenu. Pogledi u Rona. "Ja sam od početka mislio da je to dobra ideja," reče Ron koji je bio spremniji da se uključi ovaj razgovor, sada kada se uverio da Harry neće ponovo početi da viče. Harry se nelagodno promeškolji na stolici. "Čuli ste kada sam rekao da je veliki deo svega toga bila puka sreća, zar ne?" "Da, Harry," reče Hermiona blago. "Ali svejedno, nema svrhe da se pretvaramo da nisi dobar u odbrani od mračnih veština, zato što jesi. Ti si jedina osoba koja je prošle godine mogla da se potpuno odupre kontrolišućoj kletvi. Uz to možeš da napraviš patronusa, možeš da radiš puno stvari koje čak ni odrasli čarobnjaci ne mogu. Viktor je oduvek govorio..." Ron se tako brzo okrenu ka njoj da iščaši vrat. Dok ga je trljao, on reče: "Ma nemoj, šta je to Viki rekao?" "Ha, ha," reče Hermiona kiselnim glasom. "Rekao je da je Harry znao kako da izvede stvari koje ni on ne zna, a Viktor je bio na poslednjoj godini u Durmstrangu." Ron je sumničavo gledao u Hermionu. "Nisi valjda još uvek u kontaktu s njim?" "Pa šta i ako jesam?" reče Hermiona hladno, mada je lice malčice pocrvene. "Mogu valjda da se dopisujem sa prijateljima ako ho..." "Nije on hteo samo da se dopisujete," reče Ron optužujući. Hermiona razdraženo zavrte glavom i ne obraćajući pažnju na Rona, koji je i dalje netrmice posmatrao, reče Hariju: "Pa šta kažeš, hoćeš li da nas podučavaš?" "Samo tebe i Rona, jel da?" "Pa..." reče Hermiona ponovo delujući zabrinuto. "Molim te, Harry, nemoj ponovo da pobesniš. Ali ja zbilja mislim da treba da podučavaš svako ko želi to da nauči. Mislim, govorim o tome kako da sebe odbranimo od Voldemora. Daj, Rone, nemoj da si patetičan. Nije fair da ne pružimo tu šansu i drugima." Harry razmisli o tome na trenutak, a onda reče: "Da, ali sumnjam da će iko osim vas dvoje hteti da ga ja tome podučavam. Ja sam ludak, sećaš se?" "Pa ja mislim da ćeš se možda iznenaditi kad vidiš koliko bi ljudi bilo zainteresovano da čuju to što imaš da kažeš," reče Hermiona ozbiljno. "Pazi ovako." Ona se nagnu ka njemu, a Ron, koji joj i dalje mrgodno posmatrao, nasloni se napred da bi on čuo. "Znaš da je prvi vikend u oktobru Hogsmeadski vikend. Šta kažete na to da obavestimo sve zainteresovane da ćemo se naći u selu i tamo porazgovarati o svemu?" "Zašto to moramo da radimo izvan škole?" upita Ron. "Zato," poče Hermiona skrenuši pažnju nazad na šematski crtež kineskog žvačkastog kupusa koji je precrtavala, "što ne verujem da bi Umbridgeova bila srećna kad bi otkrila šta nameravamo." Harry je jedva čekao vikend izlet u Hogsmeade, ali ga je jedna stvar brinula. Sirius je potpuno zaćutao od onda kada im se početkom septembra pojavio u kaminu. Harry je znao da su ga naljutili rekavši da ne želi da dođe, ali ga je dalje s vremena na vreme zabrinjavala pomisao da bi Sirius mogao da zaboravi na oprez i da se svejedno pojavi. Šta će da rade ako veliki crni pas jurne ulicom ka njima u Hogsmeadu, možda čak pred nosom Draka Malfoja? "Pa ne možeš ga kriviti što želi da se malko prošeta," reče Ron kada je Harry njemu i Hermioni poverio svoje strahove. "Mislim, u Beksu je već više od 2 godine i znam da mu nije bilo lako, ali makar je bio slobodan, zar ne?"
a sada je sve vreme skučen unutra sa onim odurnim vilenjakom. Hermiona mrko pogleda u Rona, ali osim toga potpuno ignorisala tu opasku o Kričaru. Problem je u tome, reče ona Hariju, što sve dok Voldemort, o zaboga Rone, ne izađe na videlo, Sirius mora da ostane tako sakriven, zar ne? Mislim, glupo ministarstvo neće shvatiti da je Sirius nevin dok ne uvide da im je Dumbledore sve vreme govorio istinu o njemu. A kad te budale ponovo počnu da hvataju prave smrtoždere, bit će očigledno da Sirius nije jedan od njih. Hoću da kažem, kao prvo, nema njihov znak. Mislim da nije toliko glup da se vrati. Poče da ga teši Ron. Dumbledore bi poludeo ako bi Sirius to učinio, a Sirius sluša Dumbledora, čak i kad mu se ne dopada to što čuje. Pošto je Harry dalje delovao zabrinut, Hermiona reče. Čuj, Ron i ja smo razgovarali sa ljudima za koje mislimo da bi želeli da nauče prave metode odbrane od mračnih veština i našli smo nekoliko zainteresovanih. Rekli smo im da nas potraže u Hogsmeadu. Važi, reče Harry isprazno i dalje zaokupljen Siriusom. Ne brini se, Harry, reče Hermiona tiho. Imaš dovoljno na umu i bez Siriusa. Naravno, bila je potpuno u pravu, jedva da je uspevao da drži korak sa domaćim zadacima, mada je sada radio mnogo više, pošto nije morao da provodi svako veče na kaznenoj nastavi sa Umbridgeom. Ron je još više zaostao u domaćim zadacima od Harrya, pošto je pored Kvidića, koji su obojica trenirali dva put nedeljno, obavljao i asistentske dužnosti. Ipak, Hermiona, koja je imala više predmeta od njih dvojice, ne samo da je završila sav svoj domaći, već je našla vremena da ištrika još odeće za vilenjake. Harry je morao da prizna da postaje sve bolja, sada ste gotovo uvek mogli da razlikujete šešire od čarapa. Na dan posete Hogsmeadu jutro je osvanulo vedro ali vetrovito. Posle doručka stali su red ispred Filča koji je proverio njihova imena na podužem spisku učenika koji su imali dozvolu od roditelja ili staratelja da posete selo. Uz neznatno žiganje u predelu srca, Harry se seti da on uopšte ne bi ni mogao da ide tamo da nije bilo Siriusa. Kada je Harry prišao Filču, domar jako šmrknu, kao da pokušava da otkrije nekakav miris na Harryu. Zatim odsečno klimnu, od čega mu se vilica ponovo zatrese, a Harry krenu napolje niz kamene stepenice po hladnom sunčanom danu. Ovaj, zašto te je Filč njuškao? Upita Ron kada su se on, Harry i Hermiona zaputili brzim hodom niz široki prilaz kapijama. Mislim da je proveravao imali mirisa balegu bombi, reče Harry nasmejavši se. Zaboravio sam da vam ispričam. I on im izloži celu priču o tome kako je poslao pismo Siriusu i Filču koji je uleteo sekundu kasnije tražeći da vidi pismo. Na njegovo iznenađenje Hermioni je njegova priča bila izuzetno zanimljiva, čak više nego njemu samom. Rekao je da mu je dojavljeno da naručuješ balego bombe, ali komu je to dojavio? Ne znam, reče Harry slegnuši ramenima. Možda Malfoy, on bi mislio da je to smešno. Prolazili su pored visokih kamenih stubova sa krilatim veprovima na vrhu i skrenuli levo na put za selo, dok im je vetar nabacivao kosu na oči. Malfoy? Reče Hermiona skeptično. Pa da, možda. I ostade duboko zamišljena celim putem do prilaza Hogsmeadu. Gde idemo uopšte? Zapita Harry. U tri metle? O ne, reče Hermiona prenuvši se iz sanjarenja. Ne, tamo je uvek prepuno i bučno. Rekla sam ostalima da nas sačekaju u veprovoj glavi, drugoj krčmi. Znate, onoj koja nije na glavnom drumu. Mislim da je malo, znate, sumnjivog karaktera. Ali učenici ne zalaze često u nju, pa mislim da nas niko neće čuti. Sišli su niz glavnu ulicu pored Zonkove prodavnice čarobnjačkih šala, u kojoj je nimalo iznenađen i zatekoše Freda, Đorđa i Lija Jordana, zatim prođeše pored pošte, iz koje su se ove izletale u pravilnim razmecima, i skrenuše u sporednu ulicu na čijem vrhu je bila mala krčma. Izubijani drveni natpis visio je sa zarđelog podupirača poviše vrata, a na njemu je bila naslikana glava opakog divljeg vepra kako krvari po belom platnu ispod nje. Znak zaškripa na vetru kada se njih troje približiše. Malo su klevali pred vratima. Pa hajdemo, reče Hermiona pomalo nervozno. Harry prvi krenu unutra. Unutrašnjost nije bila ni nalik na tri metle, čiji je veliki bar odavao utisak blistave topline i čistote. Bar u veprovoj glavi sastojao se od jedne male, trošne i nepreterano čiste sobe, koja je strašno vonjala na nešto što su vrlo verovatno bile koze. Prozori na nišama bili su toliko garavi da je tek mali tračak svetlosti dopirao u sobu, koja je stoga bila osvetljena patrljcima sveća nasađenih po grubo tesanim drvenim stolovima. Na prvi pogled pod je ličio na dobro utabanu zemlju, mada je Harry čim je stupio na njega shvatio da se ispod prljavštine koja se vekovima taložila nalazi kamen. Harry se seti da mu je, kad je bio na prvoj godini, Hagrid spominjao ovu krčmu. Ima puno čudne fele u veprovoj glavi, rekao mu je tada Hagrid, objašnjavajući mu kako je tamo osvojio zmajevo jaje u opkladi sa kukuljenim čovekom.
U to vreme Harry se pitao kako Hagridu nije bilo čudno što je taj stranac skrio lice tokom čitavog njihovog susreta. Sada je video da je skrivanje lica neka vrsta mode u veprovoj glavi. Za barom je bio čovek čija je cela glava bila obmotana prljavim sivim zavojima, mada je on i dalje kroz prorez preko usta gutao bezbrojne čaše neke vatrene supstance koja se dimila. Dve siluete prekrivene kapuljačama sedele su za stolom kod jedne od niša. Harry bi pomislio da su dementori, da nisu govorili jakim jorkširskim akcentom, a u osenčenom ćošku iza kamina sedela je veštica sa debelim crnim velom koji je padao do nožnih prstiju. Mogli su da je vide samo vrh nosa, jer je zbog njega veo bio malo izbočen. "Nisam baš siguran da je ovo dobra ideja, Hermiona," promrmne Harry dok su prilazili baru. Naročito se zagleda u vešticu pod velom. "Je li ti palo na pamet da bi to mogla da bude Umbridgeova?" Hermiona baci procenjivački pogled na figuru pod velom. "Umbridgeova je niža od te žene," reče tiho. "Uostalom, čak i da Umbridgeova dođe ovde, nema načina da nas zaustavi, Harry, pošto sam dvostruko i trostruko proverila školska pravila. Nismo prešli dozvoljenu granicu. Izričito sam pitala profesora Flitwicka da li je učenicima dozvoljeno da dođe u veprovu glavu, on je rekao da jeste, ali mi je izričito savjetovao da ponesemo naše čaše. A i pogledala sam sve čega sam mogla da se setim u vezi grupa za učenje i rad domaćih zadataka, i one su definitivno dozvoljene. Ja samo mislim da nije dobra ideja da paradiramo naokolo javno objavljujući drugima čime se bavimo." "U pravu si," reče Harry suvo. "Pogotovo jer to što planiraš nije baš grupa za zajednički rad domaćih zadataka, zar ne?" Krčmar postrance dođe do njih, izašavši iz zadnjeg sobička. Bio je to namćarasti starac sa dugačkom sedom kosom i bradom. Bio je visok i mršav i Harry od nekud poznat. "Šta je?" progunđa on. "Tri krem piva, molim vas," reče Hermiona. Čovek posegnu ispod šanka i izvuče tri veoma prašnjave i prljave flaše koje tresnu u površinu šanka. "Šest sikla," reče. "Ja ću da platim," reče Harry hitro dodajući čoveku srebro. Šankerov pogled pređe preko Harija, na delić sekunde se zadržavši na njegovom ožiljku. Zatim se okrenu i odloži Harijev novac u starinsku drvenu kasu, čije se fioka automatski otvori da primi novčiće. Harry, Ron i Hermiona se povukuše do stola najudaljenijeg od šanka i sedoše, osvrćući se oko sebe. Čovek u prljavim sivim zavojima stade da kucka prstima po šanku i barmen mu donese još jedno zadimljeno piće. "Znaš šta?" promrmlja Ron, osvrćući se oduševljeno po krčmi. "Ovde bismo mogli da naručimo šta hoćemo. Kladim se da bi nam onaj tipus prodao bilo šta, ne bi ga bilo briga. Oduvek sam hteo da probam vatro viski." "Ti si asistent," zareža Hermiona. "O," reče Ron dok mu je osmaj gledao sa lica. "Da. Dakle, šta si rekla, ko će se sve naći sa nama?" upita Harry, očepivši zarađali za pučašač svog krem piva i otpivši par gutlja. "Samo par ljudi," ponovi Hermiona nervozno gledajući čas u svoj sat, čas prema vratima. "Rekla sam im da budu ovde otprilike u ovo vreme i sigurna sam da svi znaju gde je. O, vidi, ovo bi mogli da budu oni." Vrata krčme se otvoriše. Široki prašnjavi zrak sunca na trenutak podeli sobu na dva dela, a zatim nestade u nadolazećoj gomili dece. Prvo je ušao Neville u pratnji Dina i Lavander, za kojima su odmah išli Parvati i Padma Petil, sa Harryjev stomak izvede salto, čo, i jednom od njenih kikotavih drugarica, zatim, sasvim sama, delujući toliko sanjivo da je možda čak i slučajno nabasala tu, Luna Lovegood. Potom uslediše Katie Bell, Alicia Spinett i Angelina Johnson, Colin i Dennis Krivej, Ernie McMillan, Justin Finch-Fletchley, Hannah Abbott, zatim devojčica iz Hufflepuffa sa dugačkom kikom koja je padala niz leđa, a koje Harry nije znao ime, onda tri dečaka iz Ravenclaw za koje je bio prilično uveren da se zovu Anthony Goldstein, Michael Corner i Terry Booth, potom Ginny praćena visokim mršavim plavokosim dečakom sa prćastim nosom, kojeg je Harry kao kroz maglu prepoznao kao člana Hufflepuffskog vidičkog tima, i na samom začelju Freddy George Wesley sa svojim prijateljem Liam Jordanom, noseći velike papirne kese natrpane robom iz Onkove prodavnice. "Samo par ljudi," reče Harry promuklo Hermioni. "Samo par ljudi." "Da, pa čini se da je ideja postala prilično popularna," reče Hermiona veselo. "Rone, hoćeš li da privučeš još stolica?" Krčmar se ukočio usred brisanja čaše krpom koja je bila toliko prljava da izgledala kao da nikada nije oprana. Moguće da nikada nije video svoju krčmu ovako punu. "Zdravo," reče Fred koji je prvi stigao do šanka, brzo prebrojavši svoje saputnike. "Možemo li da dobijemo 25 krem piva, moliću?" Krčmar je na trenutak mrko zurio u njega, a onda, iznervirano bacivši krpu kao da su ga upravo prekinuli usred nekog važnog posla, on poče da vadi prašnjava krem piva ispod šanka. "Živeli," reče Fred deleći ih društvu.
Ajde svi, ispljunite pare, ja nemam dovoljno zlata za sve ovo. Harry je tupo posmatrao kako velika raspričana grupica uzima svoje pivo od Freda i petlja po svojim odorama u potrazi za novčićima. Nije mogao da zamisli zašto se pojavio ovoliki broj ljudi, sve dok mu na um ne pada užasavajuća pomisao da oni možda očekuju nekakav govor i na tu pomisao se naglo okrenu ka Hermioni. Šta si im ti to napričala? Reče on prigušenim glasom. Šta oni to očekuju? Rekla sam ti, oni samo hoće da čuju šta ti imaš da kažeš. Reče Hermiona umirujuće. Ali pošto je Harry nastavio da je gleda besno, ona brzo dodade. Ti još uvek ne moraš ništa da radiš. Ja ću im se pravo obratiti. Zdravo, Harry. Reče Neville sijajući od sreće sedajući naspram njega. Harry pokuša da mu uzvrati osmeh, ali ne progovori. Usta su mu bila izrazito suva. Čo mu se samo nasmešila i sela sa Ronove desne strane. Njena drugarica koja je imala kovrđavu crvenkasto plavu kosu nije se smešila, već je Harry uputila izrazito nepoverljiv pogled koji ga ubedi da je ona, da je bilo po njenom, uopšte ne bi ni bila ovde. Sedeći po dvoje i troje novo pridošla deca se smestiše oko Harrya, Rona i Hermione, neki delujući prilično uzbuđeno, drugi pak radoznalo, a Luna Lovegood je sa njim uzurila u prazan prostor. Kada su svi privukli stolice, žamor zamre. Svi pogledi su bili prikovani na Harrya. Reče Hermiona glasom pomalo piskavijim nego inače zbog nervoze. Ovaj pa zdravo. Grupica sada usredsredi pažnju na nju, iako su im pogledi i dalje redovno stremili ka Harryu. Pa znate zašto ste ove. Dakle, Harry je imao ideju, hoću reći... Harry je prostrali pogledom. Ja sam imala ideju da bi bilo dobro ako bi ljudi koji žele da uče odbranu od mračnih veština, a po time mislim da stvarno uče, znate, a ne one gluposti koje Umbridgeova radi sa nama. Hermionin glas iznenada postade mnogo sigurniji i uverljiviji, jer to niko ne bi mogao da nazove odbranom od mračnih veština. Tako je, oglasi se Anthony Goldstein, a Hermiona ga odobravajuće pogleda. Pa, mislila sam da bi bilo dobro ako bismo dakle uzeli stvari u svoje ruke. Ona zastade, iskosa pogled u Harrya i nastavi. A po time mislim da naučimo kako da se pravilno odbranimo, ne samo teorijski, već izvođenjem pravih čini. Kladim se da bi ti htjela da položiš svoje očana iz odbrana od mračnih veština, jeli? Upita Michael Corner. Naravno da bih htela, reče Hermiona kao i stopa. Ali više od toga, hoće da budem propisno izvežban u odbrani, jer... Ona duboko udahnu i dovrši. Jer se Lord Voldemort vratio. Reakcija je bila trenutna i krajnje predvidljiva. Čojna prijateljica vrisnu i prosu krem pivo po sebi. Terry Brut se nevoljno trže, Padma Petil zadrhta, a Neville ispusti čunovat jecaj koji je uspeo da pretvori u kašalj. Svi su ipak pogledom željno fiksirali Harrya. Pa, u svakom slučaju, takav nam je plan, reče Hermiona. Ako hoćete da nam se pridružite, moramo da odlučimo kako ćemo da... Gde je dokaz da se znaš već ko vratio? Upita plavokosi Hufflepuffovac koji je igrao Quidditch prilično agresivnim glasom. Pa, Dumbledore veruje u to, poče Hermiona. Hoćeš reći, Dumbledore veruje njemu, reče plavokosi dečak mahnuši glavom ka Harryu. A ko si ti? Upita Ron pomalo nepristojno. Zaharije Smith, reče dečak, i mislim da imam pravo da znam zašto on tvrdi da se znaš već ko vratio. Vidi, reče Hermiona vešto intervenišući. Ovaj sastanak nije posvećen tome. U redu je Hermiona, reče Harry. Upravo mu je sinulo zašto je toliko mnogo ljudi došlo. Pomisli kako je Hermiona trebalo to i da predvidi. Neki od njih, možda čak većina, došli su u nadi da će čuti Harryjevu priču iz prve ruke. Zašto tvrdim da se znaš već ko vratio? Upita on gledajući Zahariju pravo lice. Video sam ga. Ali Dumbledore je prošle godine celoj školi ispričao šta se dogodilo i ako njemu niste poverovali, onda nećete poverovati ni meni. A ja ne nameravam da protraćim čitavo popodne pokušavajući nekoga da ubedim. Činilo se da je cela grupica zadržala dah dok je Harry govorio. Harry je imao utisak da čak i krčmar pomno sluša. Brisao je čašu svojom prljavom krpom, čineći je ravnomerno prljavijom. Zahariju me uzrati. Dumbledore nam je prošle godine rekao samo da je Cedrika Diggory ubio znaš već ko i da si ti vratio Diggoryevo telo nazad na Hogwarts. Nije nam ispričao nikakve detalje, nije nam rekao kako je tačno Diggory ubijen, a mislim da bismo svi mi želili da znamo. Ako ste došli da čujete kako tačno izgleda kada Voldemort ubije nekoga, tu vam ne mogu pomoći, reče Harry. Njegovo strpljenje, kojeg je ovih dana imao toliko malo, ponovo je bilo na izmaku. Nije sklanjao pogled sa agresivnog lica Zaharija Smitha i bio je odlučan da ne pogleda u Cho. Ne želim da pričam o Cedriku Diggory u redu, tako da ako ste zbog toga došli, možete slobodno da idete. On baci ljutit pogled u pravcu Hermione. Sve je ovo, pomisli on, njena krivica.
ona je odlučila da ga izloži pred ostalima kao da je neka nakaza i naravno da su se pojavili u tolikom broju da vide koliko je sumanuta ta njegova priča. Ali niko ne napusti svoje sedište, čak ni Zaharije Smit, iako je nastavio da pomno pilju Harija. Dakle, reče Hermiona ponovo piskavim glasom. Dakle, kao što sam govorila, ako hoćete da naučite da se branite, onda moramo da se dogovorimo kako ćemo to da izvodimo, koliko često ćemo da se okupljamo i gde ćemo da... Da li je istina? Prekida je devojčica sa duvačkom kikom duž leđa gledajući u Harija. Da možeš da proizvedeš patronusa. Aha, reče Hari pomalo odbrambeno. Opipljivog patronusa. Ta fraza pokrenu nešto u Harijevom sećanju. Da li kojim slučajem poznaješ Madame Bones? Upita. Devojčica se nasmeši. To mi je tetka, reče ona. Ja sam Susan Bones. Pričala mi o tvom saslušanju. Dakle, da li je to istina? Praviš jelena patronusa? Da, reče Harry. Boga mu, Harry, reče Lee delujući vidno impresioniran. Nisam znao za to. Mama je rekla Ronu da ne širi priču o tome naokolo, reče Fred kezeći se Harryu. Rekla je da je bez toga privlačiš dovoljno pažnje. Pa nije pogrešila. Promrmna Harry nekoliko prisutnih se nasmeja. Veštica pod velom se malčice uzvrpolji na svom sedištu. I zaista si ubio bazilisk onim mačem iz Dumbledorove kancelarije? Hteo je Terry Booth da zna. To mi je rekao jedan od portreta na zidu kancelarije kada sam prošle godine bio tamo. Da, jesam, reče Harry. Justin Finch Fletchley zazvižda u znak divljenja. Braća Krive razmeniše poglede pune strahopoštovanja, a Lavender Brown tiho reče, vau, Harry je sada bilo pomalo vruće oko ovratnika. Odlučno je gledao svuda, samo ne u pravcu Cho. A kada smo bili u prvom razredu, obznan je Neville prisutnima. Spasao je onaj kamen ludosti. Mudrosti, prosikta Hermiona. Aha, baš to, od znate već koga, dovrši Neville. Oči Hane Abbott se zaokrugliše poput galeona. A da ne govorimo, reče Cho. Harry pogled polete ka njoj i ona je gledala u njega smešajući se, pa njegov stomak izvede još jedan salt unazad. O svim podvizima koje je morao da izvede na tročarobnjačkom turniru prošle godine. Prolazak pored zmajeva, siren ljudi i akromantula i sličnih stvari. Širom stola začu se žamor impresioniranog odobravanja. Harry se utroba sada migoljila. Pokušavao je da uozbilje lice kako ne bi delovao previše zadovoljan samim sobom. Činjenica da ga je Čona hvalila znatno mu je otežavala da im kaže ono što se sebi samom zakleo da će im saopštiti. Pazite, reče on, a svi istog trena zaćutaše. Ja neću da zvučim kao da sam lažno skroman, ili kako već, ali i drugi su mi puno pomogli da se izmorim sa svim tim stvarima. Nisu vala sa onim zmajem, reče Michael Corner kao i stopa. To je bilo mnogo cool letanje. Da pa, reče Harry osjećajući da bi bilo nepristojno da se ne složi sa time. A niko ti nije pomogao ni da se otarasiš onih dementora letos, reče Susan Bones. Ne, reče Harry. Nije, okej, znam da sam ponešto izveo bez ikakve pomoći, ali pokušavam da kažem da... Da li ti to radosno pokušavaš da se izvučaš i da nam ne pokažeš ništa od toga? Upita Zaharije Smit. Evo, ja imam jednu super ideju, reče Ron glasno pre nego što je Harry stigao da progovori. Zašto ti ne bi začepio svoju gubicu? Možda je reč radosno izazvala ovako burnu reakciju kod Rona. U svakom slučaju, on je sada gledao u Zaharija kao da mu ništa ne bi bilo draže nego da ga udari. Zaharije pocrvene. Pa svi smo se ovdje okupili da nešto naučimo od njega, on nam govori kako ne ume da izvede ništa od toga, reče on. Nije to rekao, zareže Fred. Da li bi želeo da ti mi malčice pročistimo uši? Ponudi se George, izvadivši metalni instrument smrtonosnog izgleda iz jedne od kese iz Onkove prodavnice. Ili bilo koji deo tela, nema probleme, nismo pretarno izbirljivi gde ovo da zabijemo, reče Fred. Dakle, žurno se ubaci Hermiona. Idemo dalje. Stvar je u tome, da li se svi slažemo da ćemo da idemo na časove kod Harija? Svi zagrajaše u znak opštog odobravanja. Zaharije prekrsti ruke i ništa ne reče, mada je to možda bilo zato što je bio i suviše zauzet obazrivim usmatranjem instrumenta u Fredovoj ruci. Dobro onda, nastavi Hermiona koja je vidno laknulo što su se napokon oko nečega dogovorili. Pa, sledeće pitanje je koliko ćemo često da se sastajemo. Mislim da nema svrhe da to činimo ređe od jednom nedeljno. Čekaj malo, reče Angelina. Moramo voditi računa da nam se ovo ne poklapa sa trenizima Kvidića. Da, reče Cho, a ni sa našim. I našim, dodade Zaharije Smith. Sigurna sam da ćemo uspjeti da pronađemo neko veče u nedelji koje će svima odgovarati, reče Hermiona pomalo nestrpljivo. Ali znate, ovo je prilično važno, ipak se radi o tome da ćete učiti da se odbranite od Voldemorovih smrtoždera. Dobro rečeno,
Zagrme Ernie Macmillan, kojeg je Harry već odavno čekao da se oglasi. Ja lično mislim da je ovo od izuzetne važnosti, možda čak važnije od svega drugog što ćemo raditi ove godine. Čak i sa predstojećim očana. On se značajno osvrnuo oko sebe kao da čeka da mu ostali viknu, nije valjda. Međutim, kada se niko ne javi, on nastavi. Ja lično ne shvatam zašto nam je ministarstvo utrpilo ovako beskorisnog nastavnika u ova kritična vremena. Očigledno je da ne smiju sebi da priznaju da se znate već ko vratio. Ali ipak, dati nam nastavnika koji nas sprečava da koristimo odbrambene čini... Mi mislimo da Ambridgeova ne želi da se obučavamo u odbranu od mračnih veština, reče Hermiona. Zato što ima neku sumanutu ideju da bi Dumbledore mogao da koristi svoje učenike kao nekakvu privatnu vojsku. Misli da bi on pokušao da nas mobiliše protiv ministarstva. Gotovo svi su se zaprepastili na ovu vest. Svi izuzev Lune Lovegood koja se oglasi. Pa to se sasvim uklapa. Uostalom, i Cornelius Fudge ima svoju ličnu armiju. Šta? Reče Harry potpuno izbačen iz takta ovom neočekivanom informacijom. Da, on ima vojsku heliopata, reče Luna svečano. Ne, nema, obrzo se Hermiona. Da, ima, reče Luna. Što su to heliopate? Upita Neville gledajući zblanuto. Oni su duhovi vatre, reče Luna, a njene i onako buljave oči se toliko razrugačiše da je delovala luđeno ikada. Ogromna visoka plamteća stvorenja koja galopiraju po tlu, spaljujući sve pred... Oni ne postoje, Neville, reče Hermiona zajedljivo. O, nego šta nego postoje, reče Luna ljutito. Žao mi, ali gde dokaz? Obrisnu se Hermiona. Ima puno iskaza očevidaca. Samo zato što si ti toliko uskogrudna da sve mora da ti se nabije pod nos, ne bili... reče Ginny tako dobro imitirajući profesorku Umbridge da se nekoliko prisutnih uznemirano svrnuše, a zatim nasmeše. Zar se nismo upravo dogovorili koliko često ćemo održavati časove odbrane? Da, odmah se ubaci Hermiona. Da, jesmo, u pravu si, Ginny. Pa jednom nedeljom izvuči sasvim cool, reče Lee Jordan. Dogod, počne Angelina. Da, da, znamo za Quidditch, reče Hermiona napetim glasom. Druga stvar o kojoj moramo da odlučimo jeste gde ćemo da se sastajemo. Ovo je bilo već malo teže. Svi zanemeše. U biblioteci? Predloži Katie Bell posle par trenutaka. Čini mi se da Madame Pince neće biti suviše oduševljena ako budemo bacili kletvu u biblioteci, reče Harry. Možda u nekoj praznoj učionici, reče Dean. Aha, reče Ron. McGonagallova bi možda mogla da nam dozvoli da vežbamo u njenoj, kao što nam je dozvolila kada je Harry vežbao za tročar obnjački. Ali Harry je bio prilično siguran da McGonagallova ovaj put neće biti toliko predusretljiva. Uprko svemu što je Hermiona rekla da su grupe za učenje i rad domaćih zadataka dozvoljene, imao je jak predosećaj da bi se ipak ova grupa mogla smatrati mnogo buntovnijom. Dobro pa, probat ćemo nas troje da pronađemo neko mesto, reče Hermiona. Poslaćemo poruku svima kada budemo odredili vreme i mesto za prvi sastanak. Ona stade da pretura po svoje torbi, izvuče pergament i pero, a zatim zastade kao da skuplja hrabrost da nešto kaže. Ja mislim da bi svako trebalo da napiše svoje ime da znamo ko je sve ovde. Ali mislim, ona duboko udahnu, da treba da se složimo da ne širimo priču o ovome što radimo. Ako se upišete, time potvrđujete da nećete reći Ambridgeovoj niti bilo kome drugome šta nameravamo. Fred posegnu za pergamentom i veselo naškraba svoj potpis, ali Harry primeti da je nekoliko prisutnih bilo prilično nezadovoljno na pomisao da treba da stave svoje ime na spisak. Ovaj, reče Zaharije polako odbijajući da uzme pergament koji mu je George dodavao. Pa siguran sam da će mi Ernie reći kada su sastanci. Ali Ernie je prilično klevao da se potpiše. Hermiona se podignutih obrova zagleda u njega. Ja pa, mi smo ipak asistenti, procedi Ernie. Ako bi ovaj spisak bio otkriven, pa hoću reći i sama si rekla ako Ambridgeova otkrije. Upravo si rekao da je ova grupa najvažnija stvar koju ćeš da radiš ove godine, podsjeti ga Harry. Ja, da, reče Ernie. Da i verujem u to, samo što... Ernie, zar stvarno misliš da ću da ostavim taj spisak da se vuče naokolo? Upita Hermiona na ivici živaca. Ne, naravno da ne. Uzvrti Ernie delujući malo manje zabrinuto. Ja, da, naravno da ću da potpišem. Posle Ernija više niko nije imao primedbi, iako je Harry primetio da Cho i na drugarica upućuje prilično prekoran pogled ka Cho pre nego što je dodala svoje ime. Kada si poslednja osoba Zahari upisala, Hermiona uze pergament nazad i ćušnu ga pažljivo u torbu. Grupicom zavlada čudna atmosfera, kao da su upravo potpisali nekakav ugovor. Pa vreme nam izmiče, reče Fred živahno skočujući na noge. George, Lee i ja moramo da kupimo neke delikatne stvarčice, pa se vidimo kasnije. I ostali počeše da odlaze u grupicama od dvoje troje.
Cho se prilično zadržala zakopčavajući torbu pre nego što će otići, dok je duga tamna zavesa od kose sakrila lice. Ali njena prijateljica je stajala pored nje prekršenih ruku cokćući jezikom, tako da Cho nije imala drugog izbora već da ode sa njom. Dok je drugarica gurala kroz vrata, Cho se osvrnu i mahnu Harryu. Pa mislim da je sve dobro prošlo, reče Hermiona veselo par trenutaka kasnije, kad su ona, Harry i Ron izašli iz veprove glave na jarku sučavu svetlost. Harry i Ron su stezali svoje vlaše krem piva. Onaj za Harry je pravi son, reče Ron mrko gledajući udaljenu siluetu Smitha, jedva raspoznatljivu u daljini. Nija ga mnogo ne volim, priznade Hermiona, ali čuo me kada sam pričala s Ernijem i Hanom za Hufflepuffskim stolom. Delovo je vrlo zainteresovano i šta sam mogla da mu kažem. Ali što više ljudi, to bolje, stvarno. Hoću reći, i Michael Corner i njegovi prijatelji ne bi ni došli da on nije počeo da se zabavlja sa Ginny. Ron, koji je upravo ispijao poslednjih par kapi iz svoje flaše krem piva, zagrcnuo se i prosuo preostalo krem pivo po svojoj odori. On se šta? Prokrklja Ron skandalizovan, a uši mu posadoše rumene poput listova govedine. Ona se zabavlja sa... Moja sestra se zabavlja... Kako to misliš sa Michaelom Cornerom? Pa mislim da su oni njegovi drugovi baš zato i došli. Hoću reći, će očigledno da su zainteresovani da uče odbranu, ali da Ginny nije rekla Michaelu šta se zbiva. Kada se to, kada je ona? Upoznali su se na božićnom balu i smuvali na kraju prošle godine, reče Hermiona sabrano. Upravo su skrenuli u visoku ulicu i ona se zaustavi pred Skrivenšaftovom prodavnicom pera, u čijem su izlogu bila postavljena lepa fazanova pera. Dobro bi mi došlo novo pero. Ona uđe u radnju, Harry i Ron krenuše sa njom. Koji od njih je bio Michael Corner? Besno insistirao Ron. Onaj tamni, reče Hermiona. Nije mi se dopao, odmahće Ron. Veliko iznenađenje, reče Hermiona sebi u bradu. Ali, poče Ron prateći Hermionu duž reda pera naslaganih u bakarnim posudama. Mislio sam da se Ginny sviđa Harry. Hermiona ga pogleda pomalo sažaljivo i zavrte glavom. Ginny se nekada sviđao Harry, ali je digla ruke od njega još pre nekoliko meseci. Nije da te sada ne voli, naprotiv, dodade ona nežno Harryu ispitujući jedno dugačko crno-zlatno pero. Harry, u kome je glava još uvek bila puna čojenog mahanja, ova tema nije bila toliko zanimljiva kao Ronu, koji je prosto drhtao od ogorčenja, ali mu tada sinu nešto što do tog trenutka gotovo da nije ni primetio. Dakle, zato sada priča, upita on Hermionu, pre nikada nije pričala predamnom. Tačno tako, reče Hermiona. Da, mislim da ću uzeti ovo pero. Ona priđe pultu i plati 15 cikla i 2 knuta, dok je Ron još uvek disao za vratom. Rone, reče ona strogo krenuši se u mestu. Ginny je znala da ćeš to teško podneti. I upravo zbog toga ti nije rekla da se viđa sa Michaelom. Zato nemoj više da gunđaš, za ime Božije. Kako to misliš? Ko je rekao išta loše? Ja ne gunđam ni o čemu. Nastavi Ron da mrmlja sebi u bradu duž cele ulice. Hermiona prevrnu oči ka Harryu, a zatim dok je Ron još uvek za sebe proklinjao Michaela Cornera, tiho reče. Kad smo već kod Michaela i Ginny, šta je sa tobom i Cho? Kako to misliš? Upita Harry brzo. Učini mu se da u njemu odjednom nešto proključa. Osetio je da gori zbog čega ga je hladnoća peckala po licu. Da li je to zaista bilo toliko očigledno? Pa, reče Hermiona sa smeškom. Prosto nije mogla da odvoji pogled od tebe, zar ne? Harry nikada pre nije toliko cenio lepotu sela Hogsmeade.